Na izborima u Beogradu Demokratska stranka odnela je ubedljivu pobedu. Lista Izbor za bolji Beograd s gradonačelnikom Draganom Đilasom na čelu osvojila je preko 36% glasova. Dragi prijatelji, pozdravimo zamenika predsednika Demokratske stranke Dragana Đilasa. Dragi prijatelji, najpre da se zahvalim Beogradu i Srbiji, da se zahvalim vama koji ste ovde, što ste glasajući kako ste glasali, poslali svima poruku, svima nama koji danas stojimo pred vama. Tu poruku ja razumem ovako. Nije nam lako, teško se živi, ali mi kao građani, kao narod, glasamo ovako jer verujemo da nema boljeg predsednika nego što ga mi imamo. Da nema bolje koalicije u vladi od one okupljene oko Demokratske stranke. I ako mi dozvolite da tumačim volju sugrađana, nije loš ni ovaj sadašnji i nadam se budući gradonačelnik. Vi ste nam poslali jasnu poruku koja glasi: ne smete da izneverite svoj narod. Hoćemo da živimo bolje. Hoćemo bolju Srbiju. Hoćemo Srbiju u kojoj je teret krize podjednako podeljen prema moći i na one najbogatije i najsiromašnije, i na jake i na slabe. Hoćemo Srbiju u kojoj naša deca imaju istu šansu za život kao i vaša deca. Hoćemo da popravimo ono što nije valjalo i hoćemo da se rastanemo sa svima koji nisu umeli ili nisu hteli da rade onako kako narod to od njih očekuje. Vaša je poruka jednostavna. Uprko svemu, dajemo vam poverenje da nas baš vi izvedete iz krize u kojoj smo se našli. Takva poruka obavezuje sve nas. Zato vam ja sa ovog mesta poručujem, čuli smo i razumeli vašu poruku. Zato zajedno iz krize, manje politike, više rada, manje korupcije, više radnih mesta. Da bi u tome uspeli, moramo svi zajedno da napravimo tri sudbonosna koraka. Prvi, da u nedelju masovno i ubedljivo potvrdimo da Srbija ima svog predsednika i da nam drugi i drugačiji nije potreban. Drugi korak, da napravimo vladu sa kapacitetom dovoljnim da zaustavi krizu. I treći korak, da naš predsednik i naša vlada i svi zajedno, mudro, hrabro i ofanzivno savladamo krizu i od Srbije napravimo dobro mesto za život. Naš narod je zaslužio da živi bolje. Mnogi političari su zaslužili da žive gore. Vi ste, dragi moji prijatelji, temelj na kojima počiva ova država i ovo društvo. Vi se nikada niste predali, nikada niste odustali, nikad ustuknuli. Vi čuvate svoj dom i svoju porodicu. Vi poštujete zakon i vi imate pravo da postavite kriterijum ispod kojeg ni jedan funkcioner u Srbiji ne sme da ide. Zato vam predlažem. Zato vam predlažem da u nedelju završimo najvažnije izbore koje imamo i da poverenje date onome koji svaki kriterijum, ma kako visoko ga postavili, sasvim sigurno može da ispuni. Da date poverenje Borisu Tadiću.
Dakle, u nedelju Boris Tadić, u ponedeljak nova vlada, utorak da zasučemo rukave i počnemo da radimo. Svako među vama zna da nije dovoljno da Srbija bude spremna da dočeka budućnost. Srbija mora da je sposobna da sama svoju budućnost gradi. Takva Srbija nama treba, takva nam je budućnost potrebna, zato nam je neophodan Boris Tadić kao predsednik Srbije. Zapamtite tri koraka. Nedelja, ponedeljak i utorak. A ja vam u četvrtak, još danas, unapred kažem jedno veliko hvala. Hvala vam što ćete svojom voljom, svojim glasom, svojom masovnošću i brojnošću potvrditi ono što mi svi jako dobro znamo. Malo je u Evropi naroda kao što je naš, ali je malo i predsednika kao što je Boris Tadić. Zato u nedelju svi na izbore, glasajte za sebe, svoju porodicu i svoju decu. Glasajte za Borisa Tadića. Hvala vam.